svakoj emisiji ti uglavnom dobiješ dosta glasa od gledalaca. Međutim, sad moram da ti kažem jedan problem koji imaš i koji će verovatno tebe pratiti dogod ti ne promeniš tvoj stav. A to je da žiri nepovoljno reaguje na tebe. Iz jednog jednostavnog razloga, zato što si malo neozbiljno pristupila sve ovome. Ti si lepa devojka, imaš sve atribute da uspeš u ovom izboru, ali moraš malo da budeš ozbiljnija. Devojke pređu kilometre i kilometre, vuku garderobu sa sobom i tako dalje i trude se da uspeju, a tebi je majka priroda da sve dala, samo trebaš ti malo se potrudiš. I bez obzira na nas i žirija, gledalci su rekli da si ti prošla. Hvala. Poštujem kritiku i gledat ću da ispravimo. Promenimo smo to stavljeno. Hvala. Nikada ne vidim da su je prošla.